Stakovskog kraja, sela Kalimanići, Moravički okrug, na putu Gornji Milanovac-Ljig, koje je nekad bilo poznato po bogatim šljivicima i voćnjacima PIK Takova. Ovde nas danas dovodi priča o tri brata koji su izabrali Kalimaniće da u njima osnuju farmu, pozabave se uzgojem autohtone moravke i koka nosilja na otvorenom, kao i preradom i proizvodnjom finalnih suhomesnatih proizvoda po mediteranskim recepturama. Kako i zašto su se dva rođena brata pomorca iz Boke i jedan brat od tetke iz Beograda uz pomoć snaje i Zadra odlučili da svoje iskustva iz inostranih kompanija pretoču u jednu ekofarmu i može li se uspeti u biznisu malih proizvođača hrane u Srbiji, u priči koja sledi. Takovski kraj, selo Kalimanići, veliki broj stanovnika gravitira ka gradovima, ka Milanovcu, ne znam, Čačku, Beogradu. Selo je dobilo pojačanje u vidu jednog tima Seferović-Milosavljević. Kako vam je to pošlo za rukom da se prvo složite oko same ideje? Uopšte, čija je ideja da se započne čitava ova priča na farmi? Evo, Darko, gledam u vas, a ćete vi. Pa ovako, Vladimirova je ideja da se započne nešto ovako. I da se živi na selu, da se prave proizvodi koji su 100% prirodni i koji će zadovoljiti potražnju tržišta. E onda u jednom trenutku je došlo do toga da smo upali svi u koronu i da smo videli da sav onaj luksus koji imamo može da nestane, a moramo da se hranimo. I da je krenula velika potražnja za kvalitetnu hranu. I to pogotovo preko društvenih mreža. I to pogotovo preko društvenih mreža i to pogotovo da se kupcima dostavlja na kućnu adresu. I onda smo jednostavno došli do toga da udružimo snage, da zajedno, da svako od nas radi ono u čemu je najbolji. Da imamo kuvara profesionalca sa 30 godina iskustva koji će da pravi proizvode. To je Vladimir. To je Vladimir. Da je tu Željko koji je kreativac, koji je između ostalog napravio naš logo, dizajn, dosta stvari, nalepnice, etikete i svega ostalog. Tu je moja supruga Martina koja svoje iskustvo iz vođenja korporacije prenosi na razvijanje same farme od nule, jer naš je cilj da napravimo jak brend za koji se već čuje, a koji će da bude poznat za par godina. I ajde da kažem, ja koji sam nekih 25 godina u korporacijama, u marketingu i prodaji, da jednostavno sve ono što smo naučili kroz svoj rad uložimo u ovo i jednostavno razvijemo nešto što će biti potpuno novo na tržištu i koje će da radi kako u stvari se radi na zapadu. Ko je izabrao ovo selo Kalimanići? I zašto, vi ste poreklom iz Boke? Koliko dugo ste živjeli u Boki Kotorskoj? Majka je poreklom iz sela iz okoline Topole. Ona jeste rođena u Beogradu, ali korene vuče iz Šumadije. A otac? Otac iz Boke Kotorske. Majka je otišla u Boku Kotorsku na letovanje, upoznala se sa ocem i posle dan i pol poznanstva su se venčali i dobili nas dvojicu. Znam da ste dosta bili obojica, ste radili kao pomorci, jel tako, ili već... Jesmo, Darko je oficir, a ja sam na brodovima radio kao kuvar. Trebalo je preživeti sve one 90. inflaciju, loš životni standard i to je u mnogome pomoglo da se što šta novo nauči, što nije moglo da se nauči u Beogradu i u Srbiji. I tu ste možda malo prikupili te ideje o tim recepturama, pričat ćemo po kojima pripremate ove vaše delikatese. Pa više sam receptura prikupio na putovanjima sa Željkom po Italiji i po Španiji. I to je bilo pred sam početak posla ovde na farmi. Nas dvojica smo dosta idejno putovali
po Italiji, po Španiji, obilazili smo italijanska i španska sela i gledali šta njihova gazdinstva rade i na koji način prerađuju meso. I to nešto smo modifikovali za srpski ukus i srpsko tržište. Mene je fasciniralo u Italiji i Španiji što su bili mali proizvođači koji su gajili svinje na otvorenom, te crne svinje. I mi smo onda tražili da li tako nešto postoji u Srbiji. Ja nisam znao ranije za moravku. Mi kada smo otkrili tu vrstu, otkrili smo i benefite koji su nas stvarno zapanjili. To je pozitivan holesterol i više omega-3 masti nego u plavoj ribi, da je njihova masnoća kao maslinovo ulje i to nas je fasciniralo i stvarno smo hteli da to što smo videli u Italiji i Španiji prenesemo ovde. Imamo tu i našeg čuvara Loku, njega smo prekvalifikovali iz nemačkog ovčara u švinskog ovčara. Sjajno. Tako a kako da bi bilo teško da savladate uopšte tu čitavu problematiku gradiva? Nije to lako baviti se stočarstvom? Jasno. Pogotovo bez iskustva, to mi je fascinantno. Koliko vam je trebalo da savladate to sve i ishranu stoke? Vi se tim bavite, imate nekog ko vam pomaže ili to radite sve? Radili smo, to je težak posao. Radimo sami. Imali smo jako dobrog selekcionara koji nam je objasnio sve. Svaki put mi se našao kad mi je trebala pomoć, on mi je davao sve informacije. Ono što je benefit kod ovih svinja je da oko njih nema puno posla zato što su u otvorenom uzgoju. Znači, objekti se ne čiste, oni tamo samo spavaju. Oni se ne razboljevaju zato što su ukršteni bekšir, mangulica i divlja svinja. I oni su otporni na zimske uslove i na sve. Tako da oko njih posla ima samo da se nahrane i da im se da vode. I to je to. Martina, kako se vam uopšte dopala ova ideja kad ste prvi put čuli da se započne neka priča, odnosno da se zasnuje jedno poljoprivredno gazdinstvo? Vi ste iz Zadra. Tako je, ja sam rođena u Zadru, živim u Beogradu zajedno sa suprugom Darkom. Gde ste se upoznali? Eto kako život kroji sudbine. Oboje smo sa mora, upoznali smo se na betonu u Beogradu, a evo nas trenutno u blatu. Tako da, pa kako vam je uopšte, vam to, mislim, da li vas je to uplašilo na početku i ste bili otvoreni za tu ideju? Ma, apsolutno otvoreni. Mi smo, od kako je krenula cijela pandemija, pobegli smo iz grada, dolazili smo kod Željka i Vladimira svakog vikenda, tako da mi u suštini nismo baš osetili neke muke koje Beograđani jesu. Ali jako nam se dopalo ovde i volimo prirodu i životinje. I Darko i ja smo jako dugo razmišljali o pokretanju svog sopstvenog posla. To je jako teško, to je jako izazovno, ali ako ste okruženi sa dobrim ljudima i jako dobrom ekipom i timom, imamo između nas četvoro, imamo sjajne ideje, imamo energiju, a mladi ste, složnost. Pa relativno, neki malo manje, neki malo više. Čula sam, Martina, da vi vodite jednu uspešnu američku kompaniju sa dosta zaposlenih. Koliko dugo ste vi u čitavom tom biznisu i koliko možete li da prenesete ta znanja, da primenite ta znanja vaša, da prenesete ovde na ovaj teren? Koliko su ta znanja vama sad od koristi kad je reč o podizanju jedne farme od nula? Pa to je upravo krucijalna uloga mene kao člana tima u Ekofarmi Moravka, zato što sve te, znate, u pitanju je preduzetnički duh. I da li je mala firma od jedno, dvoje, troje, četvoro ljudi ili u pitanju korporacije od 500 ljudi, sve se svede na isto, na poslovanje, činiti ljude srećnim, činiti poslovne partnere srećnim i po mogućnosti biti profitabilan u svom biznisu, ali mi idemo laganim koracima, ja i dalje radim u svojoj firmi, to jest vodim korporaciju, tako da planiramo za sada da ostane tako, tako da je i ta neka podela naša, da su Željko i Vladimir ovde u selu, Darko je na relaciji Beograd-Kalimanić, a ja sam u Beogradu. Dobro, vi ste svakako dobro podelili poslove, to ćemo pričati malo da obiđemo sad farmu i kokoške, pa da vidimo i šta pripremate od tih gotovih proizvoda. Vi ste odmah krenuli na preradu jer ste shvatili da bez prerade, ne kaže se džabe, ta sintagma figurina, nema zarade bez prerade. Naravno. Ceo dan je padala kiša. Otišli smo u Valjevo po kiši. Jako smo dugo čekali mladića koji je prodavao imanje koje mu ostalo od majke. Imanje je bilo u izuzetno lošem stanju i cijelo imanje je bilo na klizištu, kuća je pukla, pomoćni objekti su se urušavali. I došli smo i vidjeli ovo ovde, pa pljuštala je kiša sve vreme i ono što vam je rekao Darko, kad smo prišli u ovom imanju, ugrejalo je sunce, bio je maj, sve je bilo zeleno i lepo.
nismo uspjeli da vidimo koliko je imanje, jer je sve bilo zaraslo, sve je bilo u vrzini, ali je zaista bilo prelepo. Sam prilazak kući je bio jako lep, drvored je bio zelen i Željkova ideja je bila ajde da se kupi ovo imanje. Željko sunce, to sunce koje vas je ogrelo kada ste odlučili da izaberete ovu farmu. Pa sunce posle dužeg vremena i drago mi je što je malo zasijalo. Malo tako da možete izgrema, da vidite lepotu ovog kraja. Dugo smo tražili ovako nešto i ovako imanje. A ono što je specifično za ovo imanje jeste biodiverzitet samog biljnog sveta ovde, jer ima dosta aromatičnog i lekovitog bilja. To nam je bilo jako bitno za životinje, jer mi vodimo računa čime se one hrane, isključivo žitaricama, ne dodajemo nikakve substrate ili primese kad je njihova ishrana u pitanju. Vodimo računa da dobijaju ječam, tritikal, pšenicu, jer su ovako sklone gojenju, pa da budu što mesnatije. Njima je potrebno godinu dana da bi porasle. Prase otprilike 8 prasića, što je maksimum za njih 8 do 10. Ono što je bitno kod njih jeste pozitivan holesterol i omega 3 masti koje su u većoj koncentraciji nego u plavoj ribi. To je neko mramorno, takozvano mramorno meso, red masti, red mesa. Jeste. To je odlika Moravke. A kažete nam, one karakteristične po svoj boji, to je čekinjaste crne dlaci, je li tako? Jeste, je one su inače prikrivene. Crne, ali dešava se da dođe do cepanja gena, pa ovako ispadnu krem ili krem sa tuframa, jer su ukrštane sa Yorkshire-om, Berkshire-om i mangulicom, tako da svašta nešto ispadne, dobijemo šareno leglo. Jel da? Ali oni su zapravo i u deficitu, moglo bi se reći, nema ih puno. Mada to je autohtona rasa iz ne znam iz kog perioda, još 18. 19. veka. To je autohtona rasa iz perioda Obrenovića. Ona je trenutno ugrožena na listi ugroženih vrsta. Ima ih negde oko 1000 registrovanih grla koje su genetički materijal. Mi smo se potrudili da ovde i proširimo ovu vrstu. Mi smo trenutno i u ekspanziji sa farmom kod drugih ljubitelja moravke i uzgajivača. Uvek tražimo nove saradnike zbog potražnje suhomesnatih proizvoda, jer koncept same farme je zdrav život i zdrava ishrana i da sa mušterijama budemo kompletno transparentni, da oni vide šta ovde se gaji, šta jedu, jer i mi smo želili tako da se hranimo kad smo došli iz Beograda ovde. Recite mi koliko one mogu da, do koliko kilograma se tove? Pa one se tove do 120-150 kila, da bi dostigle 200-250 kila moraju da stoje ovde 2 godine. Ali u tome je poenta. Posle godinu dana one dobijaju stvarno predivan ukus mesa, to je pravo meso, zrelo meso. Ja prvi put kad sam probao to je stvarno bilo nesvakidašnje, nisam mogao da verujem da je takav ukus svinjskog mesa. A recite mi još jednu stvar, s obzirom da ih vi tovite do 120, znam da ako hoćete od proizvođača koji prave kulen, oni uglavnom od tih zrelih svinja koji su 200-250 kg prave kulen. Vi nemate u paleti kulen? Ne, mi smo odlučili da se bavimo nečim što nema u Srbiji, a to su italijanski i španski proizvodi. Naš glavni proizvod je taj pršut pata negrog, kao što je, znači sušimo ceo pršut po španskim recepturama. Jako je bilo bitno da nađemo imanje koje je na savršeno nadmorskoj visini, gde je savršena vlaga, ovde postoji ruža vetrova sa rudnika i rajca, jer u Italiji smo naučili da je pozicija vrlo bitna za suhomesnate proizvode i pravimo italijanske salame, kobasice, koristimo različite začine, salame sa pistaćima, kobasice sa... To ste u neki prazan prostor na tržištu videli za neke malo neobičnije salame. Tako je. Naprimjer, ja uvek kad sam putao za Italiju morao sam da donesem pune kofere svega i svačega, jer ovde to nisam mogao da kupim. I onda sam vidio da to ovde samo ima uvozno
Ja sam želao da ponudim domaću opciju za naše potrošače. Njihov obor je bio na, je li tako isto nadmorskoj visini, pa su one to bukvalno izdubile? Da, one su ove iskopale svo korenje ovdje koje postoji. Ali ovaj, mi smo imali livade za rotaciju, ali ovo je samo tokom zimskog perioda. Mi onda posle njih rotiramo na drugi livade da bi mogle da pasu. Mm-hmm. U ovom momentu je 50-60 grla, koliko ih imate. Imate na drugom mestu još jedno leglo. Držimo ga kod našeg uzgajivača u Srezojevcima, pošto mi nemamo ovdje dovoljno zemlje. On ima 40 hektara zemlje, on je stare, porodice koja je gajila svinje. Tamo smo sada prebacili i ogradili smo, on ima isto ovako predivnu livadu u voćnjaku sa šljivama i divljim jabukama i ima hrastovu šumu, što nam je najbitnije. Mi ovdje imamo isto hrastove gdje su životinje imale pristup žiru, jer je bitno i da se ožire pred klanje, zato što žir ima aminu kiselinu koja daje poseban ukus tom suhomesnatim proizvodima, jer stvarno želimo da napravimo nešto posebno kada su u pitanju suhomesnati proizvodi, da je to nešto nesvakidašnje. Ne samo farmu svinja, već imate dakle i farmu koka nosilja. Jeste. I proizvodite jaja srećnih koka. Isto proizvodimo jaja u slobodnom uzgoju, jer iskreno vam kažem, kad smo kupili prvi put kokoške, ja sam jedva čekao da one pronesu, ja nisam jeo domaća jaja i to je stvarno bilo, kao što su mi pričali, da je mnogo bogatiji i onako intenzivniji ukus. I polako smo krenuli sa tim prvim jatom. Mi smo krenuli zbog potražnje da proširujemo sve više i više i trenutno za Beograd nosimo 3000 jaja mesečno. Svaka čast. Koliko u ovom momentu imate koka? 200 kokošaka. Planiramo sljedeće godine da uzmemo još zbog potražnje. Ja smo morali da dosta mušterija obijamo zbog toga i ovdje gdje su jedan deo svinja gdje je bio, želimo da im ogradimo i da oni imaju još veći prostor nego što sad imaju, da ih baš da imaju pristup tim aromatičnom bilju i lekovitim travama. Da ih učinite još srećnijim. Koliko one nose? One preko zime malo manje nose u odnosu na letnji period. Pa vidite, mi smo primenili tehniku Johna Šuškovića iz Amerike. To je naš čovjek, on drži isto u plasteniku, ali on im daje toplu vodu, produženo svetlo i njima je tamo toplo. Tako da mi imamo jaje tokom cele godine. Proizvodi sa ekofarme moravka su jedan pršut, je li tako? Pršut od moravke, više vrsta kobasica od moravke, više vrsta salama od moravke i novi proizvod, eksperimentalni je pitina. Pitina koja je nastala na italijanskim lampima u srednjem veku zbog nedostatka omota za kobasice, to je creva. Uh-huh. Dosjetili su se da na specijalan način prerade meso i da ga umjesto creva uvaljaju u kukuruzni griz. I dobili su proizvod koji je specifičnog ukusa i izgleda. Znači, to je neki raritet, stvarno to niko nema na tržištu. To je, znači... Nisam primetio da bilo ko ima na tržištu. Nisam čak primetio da bilo ko na tržištu nudi i pršut od moravke. Ako pogledamo malo vaš Instagram profil, vidim da se pominje i balota. U ovom momentu je ona na sušenju, je li tako? Jeste, balota je na sušenju. Balota je specifičan proizvod koji se puni u bešiku od moravke. Uh-huh. Dobro, a recimo bolonska salama i to ste radili. Šta je još nešto što ste pripremali, inspirisani tim španskim i italijanskim recepturama, što ne postoji kod nas na tržištu, a čime ste negde malo zaintrigirali kupce? Pa to bi bile kobasice sa crnim tartufima, uh-huh, kobasice sa sušenim vrganjima. One su sada u fermentacionim komorama. One su u fermentacionim komorama, zre. Uh-huh. I do kraja januara bi trebalo da budu spremne za prodaju. Uh-huh. Tu su kobasice sa specijalnom mešavinom crnih vina. Kobasica koju naš narod zove mini kulen, a u stvari je kobasica sa čili paprikom koja ni ne podsjeća na kulen. Cela poenta proizvodnje je mešavina začina koju pravimo sami u našem plasteniku koji ste već snimili. Željko i ja uzgajamo začinsko bilje.
ovako možda izgleda iz trpeza na Svetog Vasilija Velikog, je li tako, kad je slava kod Seferovića? Pa malo je veća. Još je bogatija. Pa kako izgleda? Pa da, slava je u kući gde smo odrasli, ima više gostiju, već je 100, malo je luksuznije. Mi smo uvek vodili računa još od starina da to bude vrlo ekskluzivno. I onda zadržavamo tu tradiciju koliko god možemo. U našoj kući mora bude slavski kolač, kolač za sveću. Pored hrane koja nije obavezna, to jest ne postoji tradicija koja su jela obavezna da budu na slavi našoj kući, ali ono što je... Žito. U Boki Kotorskoj se ne služi žito za slavu. Ne. Boka Kotorska nema žito. Mi smo uveli žito, ali u Boki Kotorskoj se žito ne daje i niko ne služi žito. Znači, ali kolač je obavezan? Dva kolača. Jedan kolač se seče, u drugom kolaču je sveća. E, to je zanimljivo. Pošto je podela rada, vidimo, u vašem preduzeću, da tako kažem, porodičnom, odnosno u vašem gazdinstvu, funkcioniše jako dobro. Darko, vi ste zaduženi za taj plasman i prodaju, za društvene mreže. Kako su vas kupci otkrili? Koliko dugo vi, u suštini, već se predstavljate na društvenim mrežama sa vašim proizvodima? Pa ovako, sam Instagram profil je aktivan već neki skoro godinu dana. S tim što uvek treba znati da treba stvoriti poverenje među kupcima, jer ipak prodajete hranu kroz slike. Da. I dugo se gradi poverenje. Kad se izgradi poverenje, onda kupci počnu sami da dolaze. Tako da vučem iskustvo iz korporacija, nekih 20-25 godina sam u marketingu i prodaji, dosta kurseva sam prošao i sve to koristim da bi prišao kupcima. I generalno naši kupci su oni koji vole kvalitetan zalogaj i kojima je jako bitno da je to pripremljeno na prirodan način, da je zdravo i naravno da je ukusno. Vi svakako i nekakve projekcije za budućnost razvijate i gde vidite mesto ove farme u budućnosti? Znam da imate neke ambicije kad je reč o ugostiteljstvu. Mi zaista imamo jako velike mogućnosti širenja. Ono što je prvi sledeći korak u toku naredne godine jeste da otvorimo jedan degustacioni segment koji bi trebalo da bude ovom iznad kuće. Zato što imamo izuzetno mnogo pitanja. Pa možemo mi da dođemo, pa vidimo slike, vidimo te prasiće, vidimo kučiće, vidimo vas, koliko vam je lepo, dajte mi da vidimo i da osetimo kako to zaista izgleda. Vi ste imali priliku da vidite celu farmu i celo imanje kako izgleda. Želimo to da otvorimo za sve naše kupce i da dođu ovde i da na licu mesta vide Vladimira kako sprema, koliko on sa ljubavlju, uživanjem priprema sve proizvode i da... Možda malo i učestvuju. Restoran, tako je, to je jedna od opcija. I restoran je isto kao ideja, neki spoj, koliko sam razumela, urbanog i ruralnog, jel tako? Jeste. S tim što veliki naglasak bih htela da stavim na porodične izlete, da tako kažem, da je to nešto što želimo da obezbedimo našim potrošačima, zato što... Blizu ste Beograda je... Blizu smo, vrlo je interesantno, jako je lepo, čist vazduh, priroda. Planiramo i neki, da kažem, mini zoološki vrt da napravimo, da klinci koji su iz gradskih sredina, koji nisu imali priliku da odrastaju sa životinjama i vide ih samo u zoološkom vrtu, da oni vide na licu mesta, da mogu da pomaze i ne samo kuce i mace, nego i prasiće i koze i kokoške. Ja sam jedan period svog života odrasla na selu, tako da znam koliko je bitno deci da odrastaju sa... Srećna vam slava i Srpska nova godina i nadam se da se vidimo i u toku leta ovde na vašoj farmi, da vidimo kako sve to funkcioniše, kad malo razredite još i malo da uđemo i u povrtnjak, odnosno u plastenik, kad sazri paradajz i... Biće nam drago da dođete, da vidite kako izgleda kad je sve zeleno i kad je sunčano. Hvala vam puno još jednom i živeli. Hvala vam. U zdravlje. Živeli.